Tako. Upravo tako. Ja moram nekako, hoću da pitam Nemanju, pa sve kao hoću za drugarima o ovom, ali opet bi ja da se vratimo mi na Baneta. Dobro, Viktorija, pohvali smo da je iskren. Tako da očekujemo te večeras da budeš iskren, da kažeš sve tako i tako jeste, šta i kako. Ono što je Viktorija unutra, ti budi ovdje. Rekao si da ti se kod njega nešto ne sviđa, pričat ću kasnije. Šta je ono što bi izdvojio kod njega što ti ne voliš? I šta se to desilo zapravo sa vama? Pa, pazi ovako, ti kažem, evo sad iskreno nešto da kažem, a to je da je Bane zapravo dečko koji ovako ne deluje na prvi pogled uopšte kao neko ko nije, da kažem da nije u vinkli, a stvarno nije u vinkli. To je dečko koji uhodi ljude, doslovno. Znači, to je psihički poremećaj, verujte mi. Do tih granica da sada trenutno, pored mene, znam još dve osobe od kojih ima tužbu za uhođenje. I od tebe ima tužbu? Apsolutno. Stani, kada je došlo do toga da on tebe uhodi, jer smo u početku prepostavljamo bili u dobrim odnosima? Prošle godine, da, u početku smo bili u super odnosima, mislim. To je ono što ti kažem, na prvi pogled uopšte ne možeš da skontraš da je takva osoba. I šta se desilo, kako je uopšte došlo do bilo kojeg problema? Pa znaš kako, dođe do problema onog momenta kada bude odbijen. Da. Razumeš, tog momenta kreće ozbiljna psihologija, gde on bukvalno dolazi do momenta da počinje da ti preti ukoliko ti ne želiš nešto i tako to. Mislim, to zna većina ljudi, iskreno ti kažem. Mislim, pričamo o devojkama lakog morala, veruj mi da postoji muškarci koji su lakšeg morala nego devojke. Tako da, eto, njega bih spomenuo kao jednu od tih devojaka lakog morala. Tako da, eto, mislim, to je ono u principu što imam da ti kažem. Kako je došlo do te tužbe? I šta zapravo znači to proganjanje? Da li je dolazio kod tebe kući, da li ti je pisao poruke, da li te je zvao? Sve. Sve što možeš da zamisliš. Znači, bukvalno to ti je od momenta na zvonjenja na interfonu u dva noću, tri noću, pet ujutru i ovo i ono. Zašto ne odgovaraš na poruku, zašto ovo, zašto ono. Znači, to stvarno, znaš, ono, postane stvarno uhođenje. Ti imaš dokaze za sve to? Da, naravno. Pa samim tim je tužba i krenula. Dobro, jesi li ga vidio kada si odlazi u etno selo? Mislim, rekao si da si sa Majom i sa... Nisam ga nikad video tamo. Ne. Ne. Nijednom ga nisam video tamo. Videli smo se u gradu pre nekih, pa ne znam, pre njegovog ulaska možda nekih mesec dana. I po našu skoro se ništa nije dogodilo. Najnormalnije. Da li on zna da ga ti tužiš? Ne, tužba je pokrenuta onog momenta kada je gospodin izrekao da se mi ne poznajemo. E pa, pošto se ne poznajemo, želim da ga upoznam sa situacijom. Dobro. A stani, vi ste, koliko dugo ga znaš, kada ste se prvi put upoznali? Znam je njega jako dugo, ja njega znam i preko nekih drugarica sa kojima je išao u školu i tako to. Znači, ja znam njega baš dug period, a da smo ja i on krenuli da se družimo od toga, možda ima nekih godinu nešto dana. Tako da, veruj mi da je ozbiljna priča u pitanju. Ozbiljna. Mislim, čak evo i uporna priča o nekoj devojci koja ima napolju. To je ova devojka što je bila na svom rođendanu, ali tako? Vladana. Da. Pa ja mislim da se o njoj radi, da. Stani, koja je devojka pošto je? Vladana Zlatanović, ona je bila u Zadru. Koja je bila kod nas? Da, koja je bila, da. Ona je ispostavljena iz Petice. I to se pričalo kako je on zaljubljen u nju, kako oni su imali nešto, šta već. Da, kao da su bili u vezi i tako to. Da li su bili ti, znaš, ništa o tome ili? Pa ne znam, mislim, ne mogu da ga, niti da garantujem da jesu, niti da garantujem da nisu. Ja mislim da nisu. Mislim, mi to nismo, evo, ona je bila kod nas, ona nam to ništa nije spomenula tada. Međutim, ako opet nekad bude, pitat ćemo. Spomenula je kod mene na rođendanu. I šta ti je rekla? Ajde, Peto, ti nam možete ispraviti. Pa evo, Nemanja će, on je pričao više s njom na tu temu. Ajde, Nemanja, reći. Ništa, generalno, ušli smo u neki odnos da pričamo, da se zezamo, da ovo, da ono, i dohvatili smo se teme Baneta Đokića. I onda, posle nekog perioda, smo napravili neku glupost na storiju. To je nismo mi napravili, nego je Neca napravio. Da. Tako da, Bane Đokić je izbrisan delete, totalni. Kao Vladana sa Baneta na Nemanju. Tako je nešto s vaše storije. Da, tako nešto, tako nešto. Da, ne mogu da se setim sa tačno. Ali mislim da Bane to možda koristi, pošto sad Nemanja kaže da je Bane, jel te, biseksualan ili skroz gej, da, kako se zove, da mu je možda Vladana neki alibi. Čisto da kaže kao da je sa Vladanom imao nešto ili da su bili u nekoj vezi, eto, kao da se odbrani odmah tog stava. S tim da je to, kao što kaže Nemanja, izjavio da on Nemanju ne poznaje,
a oni nama se itekako dobro znaju, sudeći po svemu ovome. Bravo.